veze, Kaća i Bane ne obaziru se na te izjave, već uživaju u ljubavi. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Ovako su nedavno proslavili Banetov rođendan. Veselo, zaljubljeno i srećno. A nas je zanimalo šta pevaju jedno drugom kada su kod kuće. Noćas mi se ne spava, ni za život ne mari. Tri sam čaše popio i krila sam dobio, noćas bih te ljubio. I za sam kraj ove romantične priče, Bane je bio i više nego nasmejan i veseo i u sledećoj godini obećao pred ekipom televizije Pink da neće slaviti samo rođendan, nego još nešto. A vi zaključite šta je to. Ja se vidim, hvala puno što došli i vidimo se sledeće godine kada budem punio neki drugi broj. Znaš što si, evo, neki drugi broj? Da, mislio sam na pravi broj. Da bi bilo pravi broj, ali mislim. Odaberi telefon.